Ćao, Nefiro. Ćao, Jacksone. Imam jednu molbu, stvar jedan mali zadatak za tebe. Treba da pričuvaš moje ljubimce, Bubica i Bubka. Ja moram da idem u šoping. Neću. Molim? Šta? Ma samo treba da ih nahraniš i okupaš i ništa. Evo, ja ću brzo da se vraćam. Pa nije to, pa 100 puta si to radio. Šta neće? Šta ti je? Ma neću bre, smrde. Molim? Moji ljubimci ti smrde. Alo bre, Jacksone, to sam ja, Nefera. Znam. Ali zašto? Pa ti si od uvek 100 puta si rekao kako ih voliš i kako su divna stvorenja, kako su lepe, kako su slatke. Šta sad odjednom ih ne voliš? Volim ih ja, samo što ne mogu da ih pričuvam, zato što imam utakmicu danas. Pa dobro, jer možeš da otkažeš utakmicu? Ne mogu. Ni ne želim. Odloži svoju kupovinu. Šta? Ali danas je posljednji dan rasprodaje. Ako ja ne stignem na rasprodaje, onda će ove moje drugarice sve to pokupovati. Ja neću imati. Ne možeš mi to uraditi. Moraš ih pričuvati. Neću, imam svoju utakmicu. Ako tako želiš, neka bude tako. Ja ću naći drugog dečka koji će voleti i mene i moje bube i samo da znaš da ih imam već 10 na spisu koji žele da se zabavljaju sa mnom i jedva čekaju ovaj trenutak da mi raskinemo i jedva čekaju da šetaju i da kupaju moje bubice. Zbogom, Nefere, snađi se sama. Zbogom, Jacksone. Jacksone, šta se desilo na spratu? Kakva je to galama? Kakva je to svađa? O, nećeš poverovati. Ne mogu da ti opišem. Pa šta se desilo? Si se posvađao sa Neferom? Da. Pa šta je bilo? Prvo ona je želela da joj sačuvam bubice, da ih nahranim, okupam i da se brinem o njima. A ja nisam imao vremena, jer sam morao da idem na utakmicu. A ona je rekla da ispišem se iz utakmice, a ja sam rekao da neću. I šta je, ona je sad raskinula sa tobom? Da. Jo, bože, kako šašava devojka. I to sve samo zbog šopinga. Pa ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem, znam. Sad više boli bubice nego mene. Ma, više voli ona šoping od svojih bubica, ali ne zna kome da uvali. Pokušavala je i meni da uvali, da ih pričuvam, ali ja imam čas, evo, treba da mi dođe učenica, neki privatan čas držim, pa ne mogu. Jo, bože, kakva šašava. Da. Jo, šta ću sada? Jo, ko će da mi pričuva bubice? Propade mi šoping, one majčice, jao šorcevi, jao kombinezoni i oni kupaći najnoviji model. Šta ću sada? Kako ću preživjeti ovo? Ne, joj, svi ti popusti i poniženja. Svi voucheri mi propadoše. I sve to zbog Jacksona. Ako vam se svideo naš video, subscribeujte se na naš kanal. Ukoliko želite da se upišete u naš spomenar, posetite naš website. A svakog ponedeljka imamo novi blog za vas. Vaša Barbijana.